Denise, dobro jutro tebi, dobro jutro svim našim gledalcima. Upravo tako, načelnica Pirotskog okruga ovog jutra, moja sagovornica, načelnice, dobro jutro pre svega. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Mi smo izveštavali o tome, održan sastanak lidera zemalja centralne i istočne Evrope i Kine pod nazivom 16+1. Pirotski upravni okrug je predstavljao Srbiju na ovom samitu. Da čujemo kako ste vi zadovoljni, koji su zapravo ciljevi ovog samita. Kao što ste i rekli, ovo je bio četvrti samit po redu lokalnih lidera centralne i istočne Evrope i Kine pod nazivom 16+1. Ovog puta je imao naziv globalno razmišljanje, lokalna akcija. Izuzetno bitan samit samim tim što smo na poziv Ministarstva spoljnih poslova i Ministarstva za državnu upravu i lokalnu samoupravu mi prepoznati kao neki koji mogu da budu predstavnici Srbije. Pirotski upravni okrug sa sve četiri lokalne samouprave predstavljao Srbiju na ovom samitu. On je održan u Nacionalnoj palati Bugarske sa najvišim državnim rukovodstvom Republike Bugarske, samim tim što je i samit otvorio Bojko Borisov, njihov premijer. Samim tim se i prepoznaje značaj ovog samita. Ja sam imala zadatak da ispred Pirotskog upravnog okruga predstavim sve četiri lokalne samouprave u pogledu potencijala koji pruža naš kraj za sve ono što je interesantno zemljama centralne i istočne Evrope, ali prvenstveno zemlji Narodnoj Republici Kini. Sala je bila prepuna, to je velika jedna konferencijska sala sa preko 700 mesta. Zainteresovanost je bila vidna u smislu da sam ja kroz svoje izlaganje prezentovala mogućnosti i turističkog potencijala i poljoprivrednog potencijala i ulaganja u srednje i mala preduzeća kao i u slobodnu zonu Pirot. Predstavila sam Pirotski ćilim kao brend našeg kraja, našeg grada, takođe i Kačkavalj, za ostale lokalne samouprave sve ono što je karakteristično za njih u smislu i Vurdijade i Dana Banice u Beloj Palanci i mogućnosti planinarenja, Stara planina, Suva planina, Babin zub, sve ono što je znači karakteristično za naš kraj. Ovakvi samiti, ovakvi skupovi su veoma značajni upravo i zbog tih nekih kontakata. Koji je dalje neki korak posle ovog samita, na koji način možemo i da li možemo zapravo da očekujemo i neke investitori, i evo znamo da je upravo ovaj samit i dobra saradnja zapravo i Srbije i Kine, da li možemo da očekujemo nekog od investitora? Pa da, pošto je izuzetno dobra saradnja Narodne Republike Kine sa Srbijom, samim tim što smo se mi tamo pojavili i što smo podelili flajere iz svake lokalne samouprave o mogućnostima konkretne lokalne samouprave, imamo kontakte na sajtu i kod njihovog ministarstva, veliki broj guvernera je bio tamo iz Narodne Republike Kine koji su svaki svoj deo ogromne države predstavljali gde su nam pokazali njihove potencijale, a ujedno posle svakog završetka govornika on je izrazio želju za bilateralnim odnosima, za uspostavljanjem saradnje kako u turističkom pogledu, tako i u pogledu poljoprivrede. Jednostavno zemlja sa ogromnim potencijalom, ali zemlja koja je i željna da izađe u svet, a naravno i zainteresovana za sve ono što mi možemo da im pružimo s obzirom da su oni gastronomi izuzetni. Sve su ovo lepe stvari. Vas očekuju još jedan odlazak u Bugarsku, naime radi se o 9. novembru, značajan datum, zapravo 11. ali 9. će biti obeležavanje. Da kažemo našim gledalcima o čemu se radi, zaista značajan datum. Pa kako je 11. novembar dan primirja i državni praznik, ambasada naše Republike Srbije u Sofiji je uputila poziv Pirotskom upravnom okrugu za obeležavanje 100-godišnjice proboja Solunskog fronta i završetka Velikog rata. U petak 9. novembra ćemo polagati vence na srpskom groblju koja se nalazi na Orlandovcima na bugarskom centralnom groblju i uz prigodnu neku manifestaciju koja će i obeležiti 100-godišnjicu završetka Velikog rata. Načelnice, hvala vam najlepše na ovom razgovoru, na ovom gostovanju. Biće tu još dosta tema, svakako izveštavamo o svemu što je vezano za sam rad Pirotskog okruga. Hvala i vama.
Denis, evo, imali ste priliku da čujete kako je bilo na samitu i zaista jedna lepa vest i na prelep način je predstavljen Pirotski okrug na ovom samitu, a čuli smo i šta sve to predstoji u narednom periodu i koje su aktivnosti samog okruga.